Hej ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja u oazi, treću po redu. U današnjoj epizodi, kao što već vidite iz naslova, planiram da pravim farmu trstike i onu farmu pšenice, pošto nam je to potrebno za zadatke, a isto tako morat ćemo da ispečemo još par blokova stakla, jer nam to isto tako treba za zadatak. Idemo tamo kod ovih zadataka, kod ovih blokova na kojim se nalaze ovi sajnovi sa zadacima, da vidimo što nam je sve to još ostalo, a znam da nam je ostalo još puno toga. Kaže da iskopamo sve do bedroka, to nećemo sad da uhvatimo, ispečemo i pojedemo najmanje 10 ukusnih riba. Ne volim baš ribu, ali izgleda morat ćemo to da odradimo. Ali kada uhvatimo kojeg pauka, jer nam treba ona kako se naziva, mreža ona njegova, kako god. Da vidimo milk for bread, da ispečemo 20 hljebova. Zato moramo prvo napraviti ovu pšenicu i, znači 16 plus vica. Dakle, to ćemo danas da odradimo i ovo ovdje, znači 10 ili više ove trstike. I ovo ćemo isto tako da ispečemo 20 blokova stakla. Idemo ovamo, imam nešto ispod miša, pa tako. Idemo tamo ka našem skrovištu, to jest dvorcu, pogriješio sam. Da vidim koliko se nas stakla zapravo napravio. Znači, ako na svakom prozoru ima po 4, to je 12. 4 puta 3, 12. Da, jes 12. I da vidimo što ima ovdje. Ovdje nema ni jednog. Ajde da ispečemo ovako još, znači, koliko naređe, 20 stakala. Daj nam još 8 komada da ispečemo, pa da odradimo i taj zadatak. Imamo kakvog uglja. Odakle nam uglja. Ja mislim da sam negdje našao nekakvom kovčeg uglja. Tako da, imam. O, nešto baguje miš, bogte. I idemo sada da pokupimo ovu zemlju, da možemo da napravimo ono, kako se naziva, za pšenicu. E, kaže 16 plus, znači onako ćemo 2, to će biti 6, da bi imamo li ovamo ove zemlje, da ne kupimo odavde zemlju, pa imam i više nego što je potrebno. E, ovako ostavit ćemo da bude na 30 po 15 onih, pošto ćemo dva reda i idemo. Hajmo negdje tu ovako iskopati, da je naprimo za pšenicu. E, tako iskopali smo, ostao sam usput bez ovog hašova. A ova drva fino rastu, znači idemo sada postavimo zemlju ovako ovdje. Napravio sam po 15, ja mislim da će biti ovih 30 taman. Pa na sredinu stavimo vodu. Tako, i imamo ja motiku, čekaj da mi imamo motiku ovamo. Ako nam treba napraviti, imam nekakav hašov. Ali motiki izgleda nemamo. Ostat ćemo tu. Treba će nam još jedan stick. Imamo li? Imamo drveta, barem to imamo. Ako ništa, ovako. Da napravimo još stickova. Imamo li kamena? Da, imamo li kamena, to je super. Pa da napravimo sebi ovu motiku. Ovako ćemo. Čekaj, daj mi još ovu kamenu da napravim sebi i ašovi kramp. Pošto, sad ćemo opet faliti jedan stick ovako. Pošto je ovo od kamena dosta jače nego ovo od drveta, daj da ovako napravim stikova dosta. Da ne bude parni broj. Ovako ćemo, sad imamo 17 stikova, da vidimo ako ćemo ašu i to je to. Idemo sada da jedemo. Prilično smo gladni. Ajde, povijek ćemo još jednu. Moram napraviti ovu pšenicu jer stvarno treba hljeb, a treba i voda ovdje. Ne znam kako se planirao bez vode. Imam tu. Treba će nam, ja mislim, jedno, dva ili tri da ne moramo stalno vodati. Ne znam zašto ne koristim onaj izvor tamo što sam napravio. Ok, uskrbit će mrak da vidimo ovako. I onda da uzmem odavlje. E da, i možemo ovako. Što ne volim kada ovako voda se stalno čuje i slijeva se. Možda bi bilo nekako logičnije da sve ovo sve rasporedi. Ali nećemo o Minecraft logici. Ok, čuje se zombi. Ne znam što ćemo sad ovako rano. Ajde da napravimo ovo zemljište, pa da idemo upu spavati. Tako. E sad ne znam ja koliko imamo one trave, tj. Koliko imamo sjemena. Ajde da legnemo spavati. Ne znam da što. Dakle, napravio sam 30, znači treba će mi 30 sica. Da mi imamo ništa tu. Izgleda da nemam ništa. Ne znam kako je to moguće, ali morat ćemo ovako, znači da pretvorimo ovo u bone meal. Sačekaj da vidim da li mi je ostao onaj tamo kovčeg.
Možda bi tamo ostao onaj seeds. Da vidim. Očekaj, ovdje uopšte nema. Uopšte nema kod čega dole ima. Očekaj da ubijemo one skeletone i... da pokupim onih kosti, pošto će mi trebati. Ovako da je. Tako. Okej, ima i creepera. Next one, ne. E tako, gdje sam. E tako, isti, biti smrtav. Ovdje. I šiš miša. Bježe odavde. Kako da ovo zatvorim? Bježe odavde. Ovo me prati lik uporno. Čekaj, dođe mi gor kući. Daj mi pisak. Eto ga. Biš tam. Može li ovdje proći kako? Pozatora ovo sve. Da mi ne dođe gor. Pošto prošli put. Mislim baš prošli put u prvoj epizodi. Čim se da je eksplodirao. I da mi uništio. Tamo imam neko skrovište što sam napravio. E sad idemo na ovu travu ovdje da posadimo. Pa da ima koliko ćemo dobiti. Ovako gdje ima najviše površine ove travi da dobijem najviše ovako. Hoćemo dobiti neki seeds. Ja mislim da sam negdje imao seedsa, ali se ne sjećam gdje. Imam 1, 2, 3, čekaj se nego ovako da vidim. Inače sad je krenula škola, vjerojatno znate za to, ali... sad stvarno nemam vremena, druga sam smjena, dođem kući jako, jako kasno i nemoguće je snimati kad se vratite iz škole, mislim, ja kući dođem negdje posle 8 sati i stvarno budem umoran tako da ne mogu snimati radnim danima, tako da sam odlučio odraditi nešto drugo, a to je da recimo preko vikenda, evo sad subotom, dakle sad je subota, da snimim 2-3 klipa, mislim ako budem i tada mogućnosti, i da ih izbacim tokom sedmice. Mislim da je tako najlakše jer stvarno ne mogu snimati i da imam vremena ne mogu snimati jer ne želim da zaspijem klipu ili tako nešto. Tako da eto, da znate, da ne kažete vam vremenja što kad majicu bolam. Pošto čita već sedmice vjerojatno izgledati u potpunosti isto. Imam i cvijeća, ali mi cvijeća ne treba, imam tek 5 sica. Ja mislim da negdje. Trebalo je biti, a ja sad imam tek 6. Hajde kad ovo uzrije, onda ćemo dobiti još toga. Da vidim imam li negdje u čestu. Imam ovo, ali ovo šta će mi... Čekaj da ovo prvo staviti na drvo, ja mislim da se ovo može... Ali zašto služi ovaj kakva beans? Vjerojatno. Ima nekakvu svrhu, ali... Nebitno je. Čim ne znam čemu to služi, idemo sad da napravimo drugu farbu. Čekaj, ne moram to sad. E, da, može ovako, onda to ja mislim zrije. I sad, ne znam kako to funkcionira. Idem da napravim drugu farmu, a to je farma ovog ovdje, trstike ove. Da vidimo. Šta će mi trebati? Znači, najbolje na pijesku, tako da ćemo samo da iskupamo onaj središnji dio. I ništa više, znači trebat će nam samo voda. Tu je kanta. Ja mislim 10 ili više komada. Ajde, ovako ćemo odmah tu do ove. Sorry, odmah ćemo ovako jedan blok. Ajde, skopat ćemo isto ovakvu dužinu. Pa neka bude u potpunosti ista. Ja mislim da može rasti na zemlji, ali brže raste na pijesku, tako da nećemo ni mijenjati podlogu. Daj ovako da sve ovo uništim. Tako, da pokupimo ovo sve. Nešto. Lago je 30 fps-a. Da vidim, imamo li ovamo još ove trstke. Ne. Ja mislim da sam imao negdje dosta ovih stvari, ali sad nema. Nisam stvarno dugo igrao, čudo. Zamalo. Opet mi treba voda. Ovako. I dajem još jedno. Tako. Da ovo fino rasporedimo. I da posadimo trstku. Tako. Evo da. Zabagovalo nešto. E sad je fino. I daj da posadimo trstku. Tako. I to ćemo vremenom da proširim kada ovo sve naraste. A ovamo su počela se ova drva da razmnožavaju. Daj da ih posjećem. Čekaj. Izgleda da nemam hrane. Daj da pretvorim kosti. Pa da mogu dobiti još onoga. Tako da ima veća površina. Daj da dobiti smo još jedan svic.
Opet ovo bagujem. Da vidimo će prestati. Znam da je prestalo. Gledam što je bio nekakav žestok frame drop. Zašto ovaj cvijet neće da bude uništen? Tako. I ništa od ovoga. Ovo smo dobili još jedan. Tu smo dobili još jedan. Imamo 4 sada. Tako. Ništa. Ovo smo dobili još jedan. Znači trebam 15, ne, 16 ili više ovih pšenica, mislim, ovih polja da zasadim kako bi završio zadatak. Kako je cvjetovi teško uništiti. Opet neki frame drop. Tu smo dobili još jedan 7. To će biti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Falim još 2, idem da ubijem još par skeletona. Pa šta ću ja jest ovdje? Da da opretvim u boje. Pošto će im trebati boje. Da bojim onu glinu i vunu. A da, ono, vunu mogu dobiti od, kako se naziva, od paučne. E da vidim ovdje. Ne, ništa za jest. U stvari ima ovo, ali ovo nije baš neka hrana. Ali, hrana. Ajde da pojedemo to. I daj da posadimo i ovo da vidimo ćemo dobiti još sica. Da, da ne baš. Par jedan, nijedan. Imamo ovamo još jednu travku. Ali, nije od nje ništa. Da vidimo dole šta ima. Imamo nam creeper i dalje. Daj, trebam još ovih skeletona. Ne eksplod, ne, ne. Dobar creeper, dobar creeper. Tako. Evo će mi se negdje. Samo da smanjimo. Eto. Let's get back. Koji su bol? Mogu mi onako sebe ovdje strijela. Ajde, pukni, pukni, pukni. Kad treba pukni, neće. Ajde, sad. Tako. Good. Ajde, pukni. Kad treba pukni, neće. Ok, mogu sam nastradat. Ok, nemam ni hrane, ni ništa. Ovi me opet prate. Idem ja gore. Polako, tako. I čim ću sad zatvoriti ovo. Brzo kamen, brzo. Ej, ne prati me, dobro. Mogu i ovako posmatrat, barem. Ne, dobio sam još dvije koske. Ovako ćemo. I da vidimo, hoćemo dobiti još ovoga. Da barem završimo jedan zadatak. Nemo ništa i cvijet. Ništa ni od ovoga. Ni od ovoga. Evo smo dobili dva komada. Puj kakav prije drugo. I daj, treba će nam još jedan ja mislim komad. Mora biti negdje ovdje. Još samo jedan komad. Ako ne bude ovo... Izgleda neće biti. Samo da vidim, da li će to biti ovih 16? Biće 15, da. Ovo je 1.15. Samo da vidim, ako uništim... Wow, ja konto dobit ću 2, ali ništa od toga. Valja je sad ovo. Ajde probamo biti još jednu skeletona. Pa da završimo makar jedan zadatak. Ovdje trebamo posaditi više od 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Dead. Koji sam ja baksus? Ovdje mi fali jedan, ovdje mi fali jedan. Nijedan zadatak izgleda nećemo završiti, tako ovako nastavimo. Ok, creeper naš, dva creeper naš čekaj tu. Ne, ne, nemoj se eksplodirati. Ovdje moramo brzo, dobro, on je već bio pri kraju. Trebam još barem jedan skeleton, tako pa gore. Kosti uzeti samo i bježati. Tako. Nadamo se da ćemo sada dobijemo, imat ćemo 6 onog bone meala. Ako da zatvorimo da... Hunger, aha. Ako to nešto... Neki efekat ovako da pretvorimo to u... Bone meal. I da vidimo ćemo sad dobiti. Uklonimo ovo cvijeće. E, tako. Završili smo barem jedan zadatak. Ovo izgleda neće narasti ništa. Što ćemo
debakl, idemo da posadimo stvari, rolićemo. I tako, završili smo barem jedan, a ovo ako nikne, nikne. Ajde da zatvorimo i da spavamo. I sad gledamo zalazak sunca. Da li sad mogu spavati? Sad možemo. I da ima narasli šta? Ne, izgleda da nije. Ajde idemo da pokupimo ono tamo. I mislim da je to kraj epizode, šta ćemo više raditi u sljedeću, ja mislim da bismo trebali neke druge zadatke da imamo, ali nismo još odradili, ali mislim da ovo jesmo, da napravimo ove mašom super, ja mislim u prvoj epizodi, nisam siguran, ali da smo u prvoj epizodi to već odradili, da nađemo napušteni mineshaft, dobro, to ćemo, ovo ja mislim pečeno, tako da možemo pokupiti, nisam ni gledao u peć, i da vidimo, sada i ovo možemo pokupiti. Možemo od ovoga, da, onda možemo hljeb napraviti. I da vidimo ovdje, moramo napraviti 20 komada, to ćemo raditi kada naraste ona pšenica tamo. A to neće biti u ovoj epizodi. Ajde da vidimo je li se ispeklo ono staklo i ako jeste, mislim da su to dva odrađena zadatka. Ok, da vidimo. Da, pečenja. 20 komada stakla. Ajde da ostavimo ove stvari, čekaj da prvo pretvorim ovo cvijeće u boje. To, ovako. Ovo ništa ne treba, čekaj, strijele mi trebaju. Ovo ćemo napraviti hljebe. Ovo ćemo tu i ovo gore, ovo gore. Daj da napravimo hljebac, lebac. Tu ostavimo, da pojedemo. Mislim da vam 2 ili 3. E tako, konačno da jednom imamo full ovaj hunger bar. Ovo još ništa nije naraslo, ali nema veze, mislim da je ovdje već kraj epizode. I eto ljudi, nadam se da vam se svidjela ova epizoda, naravno ako jeste ostavite taj like i stoko pretplatite se na kanal, te pozdrav do nekog sljedećeg klipa.